Jako ste drugarčinje, dobro dođate u novo to video denska. Snimam je par 9 od ovih igrata. Izvinete, što nema nima 10-3 videa. Aj, utrek ima 3, ajde. Beki, ovo mora da mora da vidi kratko video. Beki, sad ćemo da se kapam drugarčinje. I zato ovo mora da vidi kratko video. Ну, тебе сладко, мне само 2 минуты. Духу соврать я выиграл. А сад дал мне соврать я выиграл. Кай, сила дух. Я выиграл. А вот не вас, я дух его видел. Скоро я не стал со мной. Блин, другарчин, я науки не кратко видел. Только могу без видео, но утрек има 3, ajde reći. Kakve video, možda kako uspijem da snimam još jedno video. Ma ne, ne verovam. Kakve uspijem. Mogu ti biti, ajde da reći me 4 minuti, 3. Udavljati se. Dobro, drugačije se razbrok me tu, to ne ima 3. Kako be, ne znam cijelo da je doma, kako možem da nemam, da nemam vremena za videa? Znači da sam snimao. Moram da napravim raspored na videa, moram da napravim. Sad znači kad probam su jedno su dve voden. Moram da napravim raspored. A da legniš? Dobro, legni, ajde. Gdje si ovom odsoba, tako što je duho. Dobro, ne si ovom toliko legni. Brojem, 5. Se izvinuvam se vak. Drugarčinja. Ušte jednak igram je najmnogu. Veliki video, pa će biti dobro. Ovo je dostava najvjerojatno, koji će mora biti da bi što mi je snimljeno. To radi ovom. Ništa ne ovom, ništa ne Stropi se duh. Sad drugačinje. To je što za ovo video drugačinja. Se gledam najvjerojatno utra. Ćao.